Direktorka, ne samo ovih dana, već i godinama unazad, očigledno pitanje migranata je veoma aktuelno, nekako imam osjećaj da će sve to da se reši, ali do rešenja, što je naravno to ipak globalni nivo, ne dolazi. Činjenica je da će neka deca biti čak i uključena i u obrazovni sistem Republike Srbije. S tim u vezi vi tokom vikenda imate jedan seminar. Recite nam u čijoj organizaciji i kako će biti to organizovano. Jeste, znači, deca bilo na čijoj teritoriji da se nalaze i da imaju status migranta, imaju pravo na školovanje, odnosno na uključivanje u sistem obrazovanja i vaspitanja. 2. i 3. septembra će u našoj školi biti obuka za nastavnike koji će raditi sa migrantima. Oko 50 nastavnika će biti prisutno na toj obuci, po 5 nastavnika iz osnovnih škola i po 2 nastavnika iz srednjih škola. Za ceo Pirotski okrug je organizovano i bit će predavači iz ministarstva i školske uprave. Inače je sama obuka i sam taj projekat u uvođenju migranata u sistem obrazovanja i vaspitanja Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, Centra za obrazovne politike i UNICEF. Pretpostavljam da su oni Pirot odabrali iz činjenice da ovde imamo jedan migracioni centar gde ima određeni broj migranata, ali šta je sa decom, koji je broj dece koja bi možda mogla da budu uključena u obrazovni sistem, odnosno da krenu u Pirotske škole? Pa već se zna tačan broj dece, ukupno je 31 dete koje će se uključiti u vaspitno-obrazovni proces u našim školama. Znači, 31 dete će biti raspoređeno u sve 4 pirotske škole. Osnovne? Jeste. A što se srednjih škola tiče? Što se srednjih škola tiče, mislim da je 18 od njih bi trebala se uključuje, ali verovatno je to i na principu dobrovoljnosti, pa o tome nema nekih podataka. To je van ovog broja? To je van ovog broja. U našoj školi će konkretno biti 10 učenika i već znamo i po razredima, znači bit će u 1. razredu, u 2., u 6. i u 8. Da li ste vi do sada imali neku obuku s tim u vezi ili ovo je sad prvi put da se susretnete sa bilo kakvim informacijama u vezi sa tim? Pa nije prvi put da se susrećemo sa informacijama o ovome, obuku nismo imali, imali smo pre nekoliko meseci sastanak gde su svi direktori bili upoznati sa tim da će se deca migranti uključiti u proces obrazovanja i otprilike su nam date neke smernice u smislu kako će se odvijati nastava, na kom jeziku, da li će se posebno sa njim raditi. Deca se uključuju potpuno, znači, u naš sistem, s tim što će verovatno u početku slušati predmete koje mogu da slušaju i za koje će se verovatno sami opredeljivati, poput fizičkog, muzičkog, možda stranog jezika, likovne kulture. Takođe će biti posebni časovi dopunske nastave prilagođeni toj deci. Tako da, uglavnom, po jedno ili dva deteta će biti u nekom odeljenju od razreda. Ravnomerno su raspoređena po školama. U one 3 škole je isto oko 6 ili 8 deteta uključeno. Znači, oni kreću od ponedeljka ili će malo da se odloži njihov polazak u školu? To ne bih mogla da vam kažem, ali evo, mi smo danas imali sednicu i već su raspoređeni u odeljenima učitelji koji će uzeti decu migranta i nastavnici već znaju da će uzeti i oni će baš i ciljeno biti na obuci koja će biti ovde.